Dobar dan. Dobar dan, izvolite, pa se stepenice. Kako ste rasta? Te 1979. godine porodica Veljka Petrovića, danas 40-godišnjaka, suočila se sa bolnom, njima nepoznatom i u to vreme još zvanično retkom dijagnozom svoga sina. Od tada autizam za porodicu postaje svakodnevica i sastavni deo njihovog života. Veljko je rođen kao zdrava beba sa 4 kilograma, vrlo sinonim za onako pravo, jednu zdravu, dobru bebu, kako mi kažemo, odlična beba, sa tom čudnom desetkom gde se autizam ne prepoznaje, jel? Desetka ne prepoznaje autizam. I rastao kao jedna zadovoljna beba i mi do nekih 2 godine ništa nismo primećivali. Postoji jedna prezentacija koju ja radim po celoj Srbiji, to je početak kao i svaki drugi, objašnjavajući svoj život sa Veljkovim slikama, da se vidi da se ono ništa ne razlikuje, da je taj život počeo potpuno onako normalno, kao i kod svih bračnih parova, koji svakako svojim venčanjem nikad ne zamišljaju da će, ili pretpostavljaju da će dobiti dete ometeno u razvoju. Veljko je bio sa bakom, nas dvoje smo radili, ja i moj suprug smo radili, znači redovno svoj posao. Veljko je bio sa babom i dedom zadovoljen i tako dalje. I baka se 1 godine razbolio od karcinoma. Nam ništa drugo nije bilo ostalo nego da ga damo u vrtić. On je išao u redovan vrtić, pošto se još ništa nije znalo da on ima autizam. I stalno smo dobili signale od vaspitačica da on tužno plače, da cvili u jednom ćošku, da se ne pridružuje drugarima kod igre, da ne želi da učestvuje u grupnim igrama, da im je mnogo teško i žao što se on tako ponaša, zato što on stalno plakao, ali tako tužno plakao, kako oni to kažu. Veljko je progovorio. Veljko je, ne samo što je progovorio, nego je najviše voleo da peva. Veljkove omiljene grupe je bila Bijelo dugme. Sve pesme Bijelog dugmeta Olivera Mandića i sve snimke sa njima znao je na pamet i pevao ih je do besvesti. Mi smo se preselili vrlo brzo u vreme kad je on pošao u vrtić i napravili smo tako, pošto smo živili na jednom interesantnom potkrovlju, da, pošto nije bila njegove sobe, mi smo to pregradili da on ima svoju sobu. Međutim, on je stalno gurao jednu fotelju na još ostatak tih pregrada i zatvorio sebe potpuno. I nije dao da se ta fotelja skloni uopšte. I to nam je postalo jako čudno. Vaspitačice su već stalno pričala kako nešto nije u redu, kako ne bi bilo loše da ga odvedemo kod lekara. Mi smo ga vratili kući i on je kući opet bio zadovoljan, ali je počeo sa govorom već da bude oskudan, manje je pričao, samo kad mu nešto treba. I došlo je leto kad je moja majka uzela njega i odvela ga na odmor, da bismo ja i moj muž, tad je bila mala pula u Beogradu, da smo to gledali, da se mi malo odmorimo. I prvu sedmicu me je zvala da se sa Veljkom nešto ne događa čudno, da nešto nije u redu, da on stalno trčkara po jednoj betonskoj trakici koja je u dvorištu, da stalno sedi i gleda u daljinu, vrlo izgubljenog pogleda, da je san postao vrlo oskudan, da malo spava, budi se, da ima poremećaj sna, da je zamenio dan za noć i tako dalje. Naravno, ja sam odmah otišla za Kraljevo. I on, to nikad neću da zaboravim. Ono što sam doživjela, to je kad sam došla, on nije želeo da ga ja zagrlim. Ja sam mislila da on ljut na mene, međutim ne, on nije hteo ni baku, on nije hteo nikoga i već je govor se sveo na nekih 5-6 reči, na ono najosnovnije. I mi ga odvedemo kod njegovog pedijatra i ona ga je gledala i u momentu rekla, ja mislim da on treba da ide na dečiju psihijatriju, ali nemojte da se sekirate, mislim to prosto ajmo da vidimo i tako dalje. I uputi nas na dečiju psihijatriju doktora Subotića. Tamo odemo kod doktorke Olge Hadži Antonović, koja je bila dečiji psihijatar, koja je mene nervirala zato što kad dođemo, ona priča sa nama, a Veljka pusti. I uopšte, kao da ne vodi računa o njemu, ništa ga ne pita, zato je ono klasičan, ja sam očekivala klasičan pregled,
Međutim, Verko se igra u pesku, on je imala čitav jedan deo u ordinaciji koji je bio napunjen peskom, raznih igračaka. On je to bacao, kidao, već se nije igrao funkcionalno onako kako treba sa tim igračkicama. I posle nekog trećeg ili četvrtog, ne mogu tačno da se setim, susreta, ona je rekla sledeći put dođemo sami. I rekla nam da ona misli da Veljko ima autizam. Na što mi nismo imali pojma o čemu se radi. Da će on biti takav do kraja života. Da je on mnogo sladak i da će porasti u dragog i lepog čoveka. Ali da ćemo morati mnogo da se trudimo oko njega, da nikad neće moći samostalno da živi, ali da će biti jako dobar ukoliko mu damo puno ljubavi i strpljenja. Istina kao svaka istina zaboli, nikad nije prijatna. Ali valjda otkud znam, našli smo se tako da i ona i ja smo se samo pogledali i šta nam valja činiti. Odmah smo gledali šta, kako, gde. Nije se mnogo znalo o autizmu, nije bilo mnogo toga, međutim, nekako su neke stvari, valjda, kroz taj neki roditeljski osjećaj, u momentu nam dolazile kao rešenja. On je imao fazu kao mali, bio jako hiperaktivan, jako je bio ubrzan, jako je bio poremećenog spavanja. I mi smo živjeli tad na Žarkovu gore, blizu groblja, na Žarkovu, neka uličica Mirna. I on je progovorio negde oko 10 uveče da idem u šetnju. Ja sam njega uzeo i on je kao nekakvo štene trčkarao ispred mene. Od groblja u Žarkovu i trčkarao, i trčkarao, i trčkarao. I kad smo izbili na obalu Ade Cigalije prema Novom Beogradu, on je vidio da je to voda, pa se opet vratio. Pa je tako trčkarao, trčkarao, trčkarao sve do početka Trgovačke ulice. Tu je najzad stao, ja sam ga uzeo u ruki, negde kod pijace u Žarku mi je zaspao rukama. Nije to meni niko umeo ni da kaže, ni da objasni, nego jednostavno, intuitivno, nekad osetite šta je to nešto najbolje za vaše dete, kao i svaki roditelj. I kao svako drugo roditeljstvo, to je uvek neki hod po žiletu između onoga da ne preterate ili da nešto ne uradite. Mi smo Veljka posle tog redovnog vrtića uključili u Anton Skalu, u školu specijalnu, predškolsko odeljenje. Ali za to vreme smo se nekako, kako da kažem, prećutno sabirali. Nismo čak ni razgovarali da se priviknemo da se desilo nešto strašno, teško, jako za nas. Mislim, prosto, znate, imate problem. Sad je meni jasno kad, na primjer, zovu bake i deke pa kažu pa znate šta, pa mi vidimo promene i tako dalje, ali tata i mama ne priznaju, pa kako da im kažemo, pa je sad i meni to potpuno jasno. Da to pre vidi neko drugi nego što vide roditelji. Svakog roditelja u tim godinama zaboli što njegovo dete ne reaguje na nežnost i ne prepusti se, zagrljaju. I onda jedan put, na primjer, meni prođe kroz glavu spontano, ajde da vidim šta će da bude ako ja njega uzmem u moje ruke, dokle će on to moći da se otima. Ja sam njega uhvatio u ruke, moje ruke nisu bile tako slabe. Ja sam ga držao onako čvrsto i on se otimao i otimao i otimao. Ja sam ga držao i držao i znojio se. I on je na kraju se prepustio, što je bilo neka velika pobeda. Niko od nas nije imao pojma da se to za Boga zove negde u svetu holding, neka terapija. Nismo mi, ali ništa o tome. Nije bilo literature, nije bilo interneta, nije bilo. Ali jednostavno tako neke stvari su nam iz nekog zdravog razuma, iz nekog možda pod stresom neka čovjek najbolje reaguje i iznalazi rešenje. Ako vama dete ima 6 godina, vi očekujete negde da će neko da kaže on bi sad mogao da ide u školu. Ne trebao bi, mogao bi da ide u školu, jel? Ja neću da zaboravim, imali smo drugara preko puta, Stefana koji je, ja sam gledala kroz prozor, koji je prvi dan škole, otišao sa rancama, ja sam ostala sa Veljkom iza prozora. Znači, ja nisam plakala, ja nisam bila ljubomorna, ali sam pomislila danas je dan kad bi Veljko trebao da pođe u školu. U specijalnoj školi on nije baš pokazao se kao dobar đak. Bio je dobar što se tiče te pomoći oko sebe i naučila ga je defektolog druga koja je verovala u njega sa te strane kad su u pitanju životne veštine.
I jednog trenutka nam je opet kulturno i lepo rečeno da oni neće moći da ostanu, to oni još šest njegovih drugara, da neće moći da ostanu u školi i otvoreno smo porazgovarali sa direktorom škole i posle toga seli na jedan mali sastanak nas šest roditelja i rekli da moramo da pravimo dnevni boravak. Ja se sad pitam, na primjer, da li bi to Veljko da je sadašnja situacija, jel pa inkluzija, pa da li bi on to mogao? Možda mi je to ostalo kao roditelj, onako nepoznanica, što bi volela da... Ali ne u smislu da on završi geografiju, jel? Ili završi osmogodišnju školu. Nego prosto, da li moglo još nešto da se... Mada, znate, sad, u ovim godinama sa njim, ja vidim da čitanje i pisanje ne znači puno za njega, a da sve shvata o čemu se radi. Dođi da ovde, daj makaze. Ako ne nađe. Makaze. Uzmi. Seći. Uzmi u drugu ruku tvoju. Tako, bravo. Bravo, ne? To je posao od par sati, neko će da pukuju. Ja se sećam, kad sam ja ušla u udruženje, to je bilo 84. godine, postoje je spisak sa 28 osoba sa autizmom u Srbiji. Kad je krenuo dnevni boravak prvi u Beogradu je već postojalo oko 96. Znači, samo u Beogradu. Oni su bili kući, ja ne mogu kažem zatvoreni, ali prosto ako nemate gde, nemate nikakvu ustanovu i servis za vaše dete, vi ga zatvarate, nemate ga gde, zato što porodica nije imala drugi izbor. Ova današnja saznanja su plod hiljada i stotina hiljada možda pokušaja, uspeha, neuspeha, sad to je verovatno sistematizovano po pravilima struke i nauke, pa je to pretočeno u nekakve projekte, u pravila, u raznorazne pravce, u psihologiji, specijalnoj pedagogiji, šta ja znam, sve u životu na kraju se radilo na takozvanim primerima dobre prakse. Znači, ako nešto pije vodu, to ne treba zanemarivati. Ako nešto ne ide, videti zašto ne ide. Ako zaista tako ne ide, to se napušta. Izvoli. Peđa, prvo prati ga, sad hoće da pije kafu. Samo. Nakon 5 godina vi dobijate drugo dete, devojčicu. Da. Sad u ovim godinama, u stvari mnogo malo ranije, 10 godina ranije sigurno, ja sam shvatila da je imati dete sa autizmom, ići redovno na posao, imati drugo dete koje ide u drugu školu, na druge aktivnosti, jel tako, da je to čitava životna strategija i da bez toga ne može uopšte. I pored te dobre životne strategije, dešavaju se vanredne situacije, vanredna stanja kad se... Znate, ono, dođe vam rodbina. Pa to je strašno. Znači, to je, kako da vam kažem, to mora da se mislim, prosto je i kulturno. Da se najave, da... Znači, u Veljko ne da svoj krevet. Jel me razumete? Znači, sad počinju ti neki problemi koje imate i... I sa decom koje nemaju autizam, mislim, Sunčita ne da svoju sobu. Jedva sam se odvojila od brata, sad ja moram da ustupim sobu, a ovaj, on ne priča, ali on zaključava vrata. Neće. Međutim, mi smo na sve načine to sređivali i, mislim, pokušali da stavimo na svoje mesto, jer je najstrašnije kad sa takvim detetom ostanete sami. I kad vas napuste ljudi, nema veze da li su to stari prijatelji, rodbina i bilo ko... Zato što misle da oni smetaju. Dobili smo mi drugo dete, ali to je nama mnogo toga bilo prvo dete. Jer sve je sa njom bilo drugačije, s tim što su strahovi bili mnogo veći. Da nešto ne pogrešimo, da možda nečim ne izazovemo neku reakciju koja nije dobila. Jednostavno nismo imali iskustva roditelja, Veljko tad imao 5 godina. Mi nismo bili u poziciji nekog iskusnog roditelja, deteta koji već ima 5 godina, koji već sve to prošao, pa ajde, sad ćemo isto kao što je bilo sa starijim detetom, nego smo onako poprično bili zbunjeni. I trudili smo se oko toga i mnogo smo sa celom okolinom njenom gledali da nam bilo šta što bi možda pokazalo da nešto grešimo, da nam ukažu
na to da bilo kakvo ispoljavanje nekakvog ponašanja koje odudara od tog uzrasta nam prijave na vreme. Jednostavno, znate ono, ko se ošuri sa mlekom, duvaj na jogurt. Veljko je, nažalost, dobio u 11. godini epinapad. I ima epinapade, pod kontrolom su, naravno. Ali vi sad imate dete koji ima još jedan problem. I vi imate još jedan dodatni stres. Vaše oko je stalno na njemu. Vi stalno gledate gde je on, preterujete. Počinjete sa novom ishranom, što je dobro. To je jako dobro, jel? Izbacujete slatkiše, Coca-Cola. Znači sve ono što može da izazove epinapad, vi polako to eliminište iz kuće, kažem što je dobro. Ali taj strah, ja sam 100 puta rekla, znači, meni sa autizmom nije teško. Jer ja znam kad će Veljko da se naljuti, kad će da bude raspoložen, kad ne. Ja tačno znam njegove fore, fazone, navike i nešto što će da mu poremeti moje neraspoloženje tog dana gde će onda primeti i bit će nervozan i tako dalje. Ali ja ne znam kad će onda dobio epinapad. Nemam pojma. Kako je ćerka reagovala i kako je ona prihvatila situaciju sa bratom? Sunčica, kao i sve devojčice, one su fenomenalne. Znači, ona je vrlo rano shvatila da možda bude gazarica. U smislu, kad se pobacaju igračke, ja sam tu smislila, ko prvi izbaci igračke iz kutije, on ih kupi. Onda nju čujem. Izbaci igračke, šapućem. On posluša, izbaci igračke. Onda on uveče, Velja je danas izbacio igračke tako da kupio. Znači, to je bilo, čak je, kako kažem, to je bilo mnogo slatko i simpatično, kako su oni jedno drugo vukli i učestvovali u raznoraznim stvarima. Onda su počela pitanja. Kako to da ja pijem terapiju, to je bilo za grlo, i ozdravim, a Velja pije terapiju i ne ozdravi, zato što je on pio protiv epilepsije. Onda se ja morala, primjerno njenim godinama, da je to objašnjavam, da ne pominjem ništa. Ona je prvi put videla u 6. razredu kod je brat imao napad. I to je bilo strašno. I mnogo puta sam se pokajala, što nisam to ranije uradila, nisam znala kako. Znači, to je bio pakao u kući, vrištanje, umreće mi brat. Mislim, to je bilo, jedva sam se i ja nisam... Znate, u takvim situacijama vi kao roditelj nemate uopšte trenutka za sebe. Trenutka nemate za sebe. Vi imate svo vreme ovog sveta da sve to prođe, da Veljko bude da spava posle tog napada, da smirite drugo dete i kad se sve to nekako smiri, onda vi krećete da drhtite. Pitanje je koliko je to i bilo dobro, smo bili mnogo jaki. Mi se vama divimo, vi ste jaki. Ma nisam bre jaki, ja mene duša boli isto kao svakog drugog čoveka, ali se to na meni ne vidi. Ja sam se zaista vrlo rano uključila u udruženje posle godine dana Veljkove dijagnoze i nisam mnogo znala o roditeljima, nisam ih poznavala i tako dalje. Međutim, kad smo se sreli na jednoj godišnjoj skupštini, ja sam videla da mi svi imamo iste probleme i da svi pojedinačno rešavamo te probleme i da praktično ne možemo da ih rešimo. I onda sam shvatila da ukoliko se ujedinimo i ukoliko napravimo stvarno prvo, udruženje koje će da bude sasvim drugačije. Ovo udruženje su vodili stručnjaci. Ja sam stalno imala utisak da se ništa nije dešavalo zato što se njima nije žurilo. Oni nisu bili roditelji. A da ćemo se mi sigurno zbog svoje dece i našeg ličnog motiva sigurno mnogo više i brže razviti i tako da. I tako su i desilo. Naravno, ja sam kao i svaka priča u to vreme, kad sam počela da radim u udruženju, radila... Učila se mnogim stvarima, sigurno nekoliko godina, nisam je odmah bila predsednik, kako ja kažem, nosila pisma, što meni uopšte nije smetalo, jer sam zaista htjela da upoznam koja je uloga moja i šta bi trebalo timski da radim sa drugim majkama. Jedne godine je palo jedno vrlo teško pitanje od moje majke. Šta ti misliš, šta će biti sa Veljkom? On je tada imao 8 godina. Šta će biti sa Veljkom kad vas više ne bude?
Ja nisam imala nikakvu ideju. Zato što nikad nisam tako duga, znači nisam tako unapred razmišljala. Nisam čak razmišljala ni da će on da ozdravi, ali da će biti bolje sigurno, ali nisam znala dokle je to bolje, jel? Prvo što smo uradili, a to su bili dnevni boravci i prvi dnevni boravak u Srbiji je bio otvoren dnevni boravak za autizam u Kornelija Stankovića, a zatim u Dinskoj na Karaburmu. Odmah posle toga smo inicirali i pravljanje stacionarnog smeštaja za osobe sa autizmom, to je bilo za vreme rata. Naravno, usput ste vi trebali da imate stručnjake, malo stručnjaka što je radilo sa autizmom, da bude uz vas. Znači, da prosto kaže da majke zaista pričaju prave stvari, da je to za decu sa autizmom neophodno. Znate, ima jedna rečenica koju ja baš ne priznajem mnogo, kaže, to obično slušalci kažu, treba roditelj da prihvati autizam pa da onda nastavi. Nikad ne možete da prihvatite autizam. Roditelj ne može nikad da prihvati. To je najteža, to je, kako kažem, najteža stvar koja vam se desila na svetu, da sa vašim detetom ništa nije u redu. Ali da vas nauče da živite sa autizmom, to je apsolutno u redu. Kako ja, se uči ja nisam da se živi videla. Sa autizmom? Pa znate šta, mora da postoje roditeljske grupe koje će da vode stručnjaci, treninzi, gde će oni da se sastaju, da se upoznaju jedni sa drugima. Svaki roditelj koji je prošao neki životni put, čini mi se da je negdje isfiltrirao šta je to bilo dobro, šta nije. Ali pazite, za njegovo dete. Ono što je, ja mislim, mnogo pomagalo nama, starijim roditeljima, kako ja to kažem, a to je to zajedništvo, ta priča, taj razgovor, to druženje. Mi smo bili dostupni jedni drugima na telefon svakog trenutka. Znači, nama je profesor Bojan i doktorka Olga Hadžiantonović, ako nam se nešto desi u kući da je problem, neko ponašanje, vrištanje, smo njih mogli da pozovemo telefonom. Znate, nama nedostaje ta zajednička priča sa stručnicima. Njih, nažalost, ima malo. Nije to da oni neće, njih ima toliko malo, a autizam je u porastu. Kad je Veljko bio mali, bilo je teško prihvatiti dijagnozu, njegovu hiperaktivnost, njegovo neprihvatanje zagrljaja, gledanje kroz vas. Ali kad je sve to prošlo, a prošlo je brzo, kad je prošao pubertet koji nije bio ništa strašan, a svi su nas plašili, ja tek sad shvatam koliko je sve teško. Tek mi je sad teško, jer ja uopšte ne znam gde će Veljko da završi. Jer u ovoj zemlji ne postoji ni jedan sistem podrške za ljude kao što je on.